Eurobanka je sredinom decembra prošle godine dodelila stipendije najboljim studentima univerziteta u Srbiji. Dodeljeno je ukupno 100 takvih stipendija, odnosno 100 najboljih studenta u Srbiji je dobilo po 1000 evra, a jedna od njih je i sa mnom u studiju, to je Nina Gavrilović, student Pravnog fakulteta u Nišu. Dobro jutro i dobrodošla. Dakle, ne jedina iz Niša, ali tako, ali jedina sa Pravnog fakulteta. Da, ne jedina. Bilo je više studenta iz Niša koji su dobili stipendiju, ali 100 nas u Srbiji. Dobro. Stipendija, dakle, je onako zaista lepa. To je bilo 1000 euro u dinarskoj protivrednosti, jel da? I da. Mogli su da konkurišu samo praktično najbolji studenti, odnosno sa prosečnom ocenom? Pa da, uslov je bio pre svega ta prosečna ocena preko 9,5. Ali pored toga se zahtevalo znanje stranih jezika, jer nam je sam taj intervju bio na engleskom jeziku. Pored toga i angažovanje u lokalnoj zajednici, kao i neke druge vannastavne aktivnosti. Dobro, vi ste četvrta godina Pravnog fakulteta, ali tako? Dobro. I je li ovo prvi put da se dobije neka stipendija? I kako ste uopšte znali za te stipendije? Pa ja sam dobijala i pre toga i posle toga stipendije, tako da često se šalim sa društvom da mi je to hobi postao, sakupljanje stipendija. Pa s obzirom na prosek, kako? Da. Imam osnova. Pa ja sam čula za tu stipendiju i ranije, jer Eurobanka već 4 godine za redom daje ovu stipendiju i čekala sam da budem četvrta godina, odnosno završna godina fakulteta, jer je to isto jedan od uslova da bih mogla da se prijavim i eto, imala sam sreće da i prođem i da dobijem tu stipendiju. Dobro, one su zvanično uručene sredinom decembra prošle godine, jer stipendija potrošena ili se čuva za... Pa, stipendija se čuva, da, za... Ja sam planirala da je potrošen za neku letnju školu u inostranstvu ili tako neko usavršavanje tog tipa. Jer smatram da je to ono što je pre svega potrebno mladima i studentima u Srbiji, da vide kako stvari funkcionišu i institucije van Srbije, jer smo mi ipak zemlje u razvoju koje je potrebno neko iskustvo drugih razvijenih država kako bi unapredila sebe. Jesi li imala priliku do sada da budeš van granice zemlje, da vidiš kako je to? Da, jesam. Jesam imala sam priliku, čak sam i od fakulteta kao najbolji student 2. godine dobila putovanje koje je uključilo i obilazak institucije Evropske unije, tako da mi je to dosta pomoglo u stvari u shvatanju tog principa na kojima funkcioniše Evropska unija i smatram da bi mi sad prijelo jedno takvo putovanje. Dobro, do kraja fakulteta još koliko je ostalo? Još koliko ispita na tom? 7-8 ispita. Dobro, a posle toga? Pa posle toga sam planirala master studije, vidjet ću ili će to biti u Srbiji ili u inostranstvu, zavisi od mogućnosti i od nekih ponuda do kojih eventualno dođe umeđu vremenu, ali smatram da bi to završavanje master studije u inostranstvu pomoglo kako meni, tako i uopšte doprinjelo mom uticaju na razvoj grada, Srbije i tako dalje, jer bih donela neko iskustvo, jer bih se u svakom slučaju vratila. Tako, u svakom slučaju bi ostala? Da. Samo bih se tamo usavršavala, pa bih se onda vratila ovde da to znanje primenim. Dobro. Jer sada možda imaš ovaj precizno šta bi radila? Advokat, sudija? Pa još uvek nisam odlučila. Sad sam se prijavila za pravnu kliniku koju imamo u okviru fakulteta, tako da ću vidjeti kako mi se sviđa taj rad u advokaturi, pa imam još uvek vremena da odlučim. Naravno. E sad, kad se kaže da su u pitanju najbolji studenti i prosek iznad 9,5, što znači da ti do sada imaš 1 ili 2 devetke, je li tako? I sa ostale su 10 u indeksu. Skoro sam dobila 3. da. Dobro. Ostalo su 10. Dobro. Kako to gledaju tvoji prijatelji, tvoji studenti, odnosno tvoje kolege sa strane? Nekome je bitno samo da položi ispit, pa nebitno da li je to 6, 7, a s druge strane, pretpostavljam da si ti u nekoliko navrata verovatno morala da poništiš ispit. Ili su svi ispiti prve bili desetke? Nisam imala takvih situacija, a pitanje je da li bih poništila, jer ja učim ne samo zbog dobre ocene, već da bih stekla određeno znanje. Sad, takav mi je princip da učim sve i učim detaljno, tako da dakle, nikada se nije desilo da na kraju bude 8. ili 7. Nikada nisi poništila ispit? Ne, nisam imala takvih situacija. Dobro, ja znam neke koji su to radili da mi... Ne, nisam. Pa stvarno, nisam toliko opterećena time, ali eto, kad već mogu da naučim nešto dobro, onda se trudim da to tako i odradim. Dobro, i je li to tvoje drugarice razumeju? Pa naravno, ja nekako stižem da to dobrom organizacijom uskladim, da ni njima ne nedostajem, da
stignem sa druge strane da učim i tako dalje, nekim vannastavnim aktivnostima koje nemaju veze sa fakultetom da se bavim, tako da... A čime se još inače baviš? Pa radu u nekim nevladinim organizacijama i privatnim nekim stvarima, aerobikom i tako. Dakle, ima vremena i da. I za devetke, odnosno desetke. Nađi se, da. Dobro. Hvala na vam razgovoru. Ovo, dakle, nije posljednja stipendija, ali tako? Rekla si da si u nekoliko navrata dobijala stipendije. Da, dobila sam stipendiju Philip Morrisa, primam već drugu godinu za redom stipendiju Fondacije za razvoj naučnog podmladka i tako. Dobro, i koliko ima još od tvojih drugara tako ambicioznih sa visokim ocenama? Pa znate kako, na pravnom fakultetu to i nije tako često kao na nekim drugim fakultetima, tako da verujem da nema puno studenta koji sa mog fakulteta ispunjavaju taj uslov preko 9,5, ali u svakom slučaju bih pozvala sve one koji ispunjavaju te uslove da se sljedeće godine prijave na konkurs. Možda će im delovati malo komplikovano ta aplikacija koju je potrebno popuniti, međutim, to je tako na prvi pogled, to oduzima pola sata vremena možda, samo se stvari i CV je prebacu u aplikaciju i ukoliko se prođe u taj drugi selekcioni krug, to je intervju sa nekim ekspertima, nezavisnim na engleskom jeziku i to je sve što je potrebno da bi se ova stipendija dobila. Dobro, hvala na razgovor i naravno puno uspeha u daljem školovanju i posle toga. Hvala vam.